vezano za našu spoljnopolitičku situaciju i to šta se dešava sa Srbijom i kako je Evropa reagovala na lažne izbore. Takođe, tu hoću samo da kažem par stvari uz obaveštenje da će biti naravno vaše pitanje na koje ću se ja potruditi da odgovorim tokom ovog uživo uključenja. Pre nego što pređemo na sve ovo, ja samo da kažem da zbog sve ove, kako kažem, pogoršane situacije sa koronavirusom, ne bih sad ulazio previše u detalje, osim da svakako je vlast neodgovorna i ponela se vrlo, vrlo amaterski, bezobrazno i kalkulantski i da svim ljudima koji su se zarazili u ovom periodu sada želimo brz oporavak i brzo ozdravljenje i to je ono što, sve što ću o tome da kažem, sve ovo ostalo mislim da je vama svima jasno. Mislim da je jasna i situacija sada, da je bilo potpuno neodgovorno održavati izbore 21. juna, da je bilo potpuno neodgovorno organizovati prikupljanje potpisa, praviti političke skupove, da je bilo vrlo neodgovorno, da ne kažem, opasno po zdravlje, praviti neka slavlja, igrati kolo i sve ostalo kao što ste videli. Tako da sada, zbog svega toga, imamo par tačaka u Srbiji u kojima je koronavirus očigledno buknuo ponovo. Kao i do sada, bit ćemo uz građane, borit ćemo se na svaki mogući način protiv ove zaraze, kao i svi ostalom i pozivam sve da budemo odgovorni. Ono što me ponukalo u stvari da ovaj razgovor malo više okrenem Evropskoj uniji, međunarodnoj poziciji Srbije i svemu ono što se dešava na međunarodnom planu i onome što su reakcije iz Evrope na lažne izbore, jeste upravo to što je u poslednjih nekoliko dana vidim u objektivnoj štampi i u ono malo objektivnih medija što ima se dosta strelica upućuje na stranu Saveza za Srbiju ili Stranke slobode i pravde o tome kako mi nismo evropska grupa, evropska koalicija, kako mi nemamo veze sa Evropskom unijom, kako smo omogućili Vučiću da vlada sa ogromnom većinom, da smo trebali izaći na izbore, da bismo onda situacija bi bila potpuno drugačija. To uglavnom govore one stranke koje su tu naprednjačku udicu progutale. I znamo svi kako su prošle. Tako da bih ja vas sve, prijatelji, zamolio da se onako okrenete nečem drugom, ne znam, pišite memoare, idite na pecanje, bavite se nečim drugim, pustite ljude koji su sačuvali dostojanstvo, mislim na građane Srbije, ostali kod svojih kuće i nisu učestvovali na lažnim izborima, nisu hteli da budu poniženi, da im neko gazi dostojanstvo i mislim da su time pokazali ne samo da je režim nelegitiman, ne samo što su pokazali da danas u srcu Evrope imamo turkmenistanski parlament bez opozicije, ne samo što su pokazali da sa ovakvom vlašću koja nema legitimitet ne može ni jedan problem u Srbiji da se reši, nego su pokazali to da Evropska unija, e sad je ovo dosta bitno, nije uputila nikakvu čestitku takozvanom lažnom pobedniku lažnih izbora, Srpskoj naprednoj stranci Aleksandru Vučiću, osim čestitke Varhelija i Orbana. Dakle, jasno vam je kakav je to signal. Zašto? Pa zato što svi znaju i svima je jasno da mi nismo imali izbore, da smo imali jedan reality program, cirkus koji je unapred bio namešten, lažiran i pokraden, što se vidi iz niza dokaza koji su međuvremenu publikovani, prikazani i situacija koje ste svi mogli da vidite i ako neko kaže danas da su to bili pravi izbori, možda treba malo da porazgovara sa sobom i vidi otprilike da možda proveri u nekim udžbenicima šta su to stvarno izbori. Ono što je sigurno je da Evropa počela da uviđa šta se dešava u Srbiji, da je počela da uviđa da režim pokušava da nas izoluje, da nas skloni sa mape sveta i Evrope, da naš režim pokušava da dobije taj famozni carte blanche i da radi šta god hoće kod svoje kuće i mislim da smo u tom smislu dobili nekoliko važnih poruka koje ću ja samo ovde na brzinu nabrojati. Dobili smo, dakle, potpuno jasan stav skoro polovine poslanika Evropskog parlamenta, dakle, najjačih poslaničkih grupa u Evropskom parlamentu, koji su u pismima Evropskoj komisiji istakli veliku sumnju i znak pitanja nad lažnim izborima 21. juna, ne samo iz zdravstvenih razloga, već zbog nedostatka demokratije, nedostatka slobodnih medija i pritiska na birače. Pozvali su svi na dijalog koji će omogućiti fer, poštene, demokratske izbore, što je inače ono što srpska opozicija hoće da uradi u narednom periodu kroz razne vidove pritiska. I dakle, imamo tu situaciju gde Evropski parlament danas, možemo slobodno reći, sem
grupacije koja se zove Evropska narodna partija, to je grupacija koja okuplja CDU iz Nemačke i Srpsku naprednu stranku i Fides iz Mađarske, koji je Fides do duše suspendovan u svom članstvu. I za mnogo, rekao bih, manje problema i nepočinstava nego što čini Srpska napredna stranka u Srbiji, što je vrlo zanimljivo, ali to se tačno pokazalo da su socijaldemokrati u svom pismu tražili od Evropske narodne partije, dakle te grupacije u Evropskom parlamentu, da preispitaju članstvo Srpske napredne stranke i da primeni iste aršine koje su primenili na Orbanu Fides, što je jako snažna poruka i složit ćemo se, nešto što sigurno nije obradovao ovaj režim, jer je jasno da istina počela da se probije. Inače, taj isti režim personifikovan u predsjedniku Vučiću ovih dana, to je nešto što sam primetio, čovjek se apsolutno na svakom mestu u Srbiji, na svakoj konferenciji za štampu, na svakom otvaranju objekata, na svakom stranačkom sastanku, u svakoj televizijskoj emisiji koja je svaki dan, pojavljaju bez zaštitne maske i potpuno čovjek se ponaša apsolutno neodgovorno. Da ne kažem da ga u tome prati Ana Brnabić, koja je sinoć bila u hit tweetu emisiji na televiziji Pink, koja je propagandno glasila vladajuće stranke, i ona je tamo isto bila bez bilo kakvog zaštite, iako je dokumentovano da je bila sa Vulinom, Markom Đurićem i dakle, još nekoliko ljudi kod kojih je dokazano da imaju koronavirus. A isti taj Vučić kad ode recimo u Brisel, videli smo nedavno na razgovore sa Varhiljem, članom Evropske komisije i čovjekom koji ima onako donekle razvijen senzibilitet za ono što radi vladajuća stranka i ovaj autokratski diktatorski režim u Srbiji, onda nosi masku. I kad god ode negde u inostranstvo gde se to zahteva od njega, on nosi masku. A ovde, kada dođe kod građana Srbije, onda glumi Mleka Stenu, glumi nedodirljivog Zagora iz Darkutske šume, koji kaže ne može meni niko ništa, ja ću tu da idem, meni ne može ni kiša, ni sneg, ni koronavirus, ja sam car koga ne može ništa da dodirne. I to pokazuje, poštovani građani, šta oni misle o vama. Dakle, oni o vama misle da ste vi jedno stado koje će da se ponaša kako oni kažu, i kad oni lupe onim bičem, da ćete vi tako da idete na glasanje u koroni, da idete na glasanje u situaciji kada nemate slobodne medije, da idete na glasanje za što se ocenjuju sa dve crvene ili tri, džakom brašna ili time da vam se produži ugovor na poslu u javnom preduzeću. To je ono kako oni vide Srbiju. A, umeđu vremenu, šta smo mi uradili? Dakle, ne samo što je Evropski parlament rekao to što ima da kaže o lažnim izborima, ne samo što je Freedom House rekao da Srbija više nije slobodna država, ne samo što je Institut u Bazelu rekao da smo najkorumpiranija država, ne samo što imamo kumulativno najniži rast bruto društvenog proizvoda u Evropi, gde su samo dve zemlje Balkana blizu nama, dakle sve je laž što vam govore sa televizijskih ekrana, već smo Stranka slobode i pravde, dakle mi doneli nešto što se zove Evropska povelja, i prva smo stranka, ja lično, koja je predstavila nedavno non-paper Evropske komisije, dakle izveštaj Evropske komisije, koji je se osvrnuo na to kako Srbija ispunjava dva poglavlja, 23 i 24, dakle stvari koje se tiču pravosuđa i vladavine prava i ljudskih prava, gde se govori u vrlo negativnim tonovima o pritisku na medije, pritisku na sudije, o sudijama u VD stanju, pritisku na novinare, neizbalansiranom informisanju, neobjektivnom informisanju, što su inače rekli i komesar Varhelji i Borel u zajedničkom pismu nakon naših održanih lažnih izbora. Dakle, mi smo prvi objavili stav Evropske komisije, mi smo prvi objavili da Srbija neće dobiti otvaranje bilo kakvih poglavlja što se desilo, mi smo prvi objavili da će 7 ili 8 država blokirati otvaranje poglavlja Srbije što se desilo pre 3 dana. Dakle, mi smo stranka koja je donela Evropsku povelju na glavnom odboru u Požarevcu, i ta Evropska povelja kaže sledeće stvari. Prvo, mi smo jasno, nedvosmisleno opredeljeni kao stranka, a moram da kažem i ogromna većina srpske opozicije, da Srbija što pre uđe u članstvo Evropske unije. Ne zato što mislimo da je to idealno, ne zato što mislimo da to nema alternativu, ima alternativu, ali je ovo najbolja od svih opcija, dakle sve druge alternative su gore od ove alternative. Drugo, jedina smo stranka koja je u toj Evropskoj povelji rekla da treba Srbija i da mi tražimo i prihvatamo novu metodologiju Evropske unije, koja kaže da vi pregovarate poglavlja u kraćem periodu, odmah, da ih nema nikakvog napretka dok to poglavlje, recimo pravosuđe, ne rešite. Kad ga rešite, odmah dobijate fondove
za to poglavlje i tek onda možete pregovarati i nastavljati sa drugim pregovorima, o drugim poglavljima. Dakle, to sve tehnički sada nije bitno, ali bitno je da su sve države Balkana, Zapadnog Balkana se izjasnile za tu novu metodologiju i sve druge su rekle u redu, hoćemo da ispunimo što se od nas traži u konkretnim oblastima odmah. Znači, ne da se ispunjava sve pa ćemo onda vidjeti na kraju, nego odmah se ispunjava za vladavinu prava, za pitanje korupcije, za pitanje slobode medija i slobode čovjeka, sve ono što je bitno građanima odmah. I kad se to zatvori, u kraćem roku, znači nema beskonačno, onda se dobije zeleno svetlo i onda mogu da se koriste evropski fondovi. Zašto je naša vlada jedina koja na to nije dala pozitivan odgovor? Mislim da vam je jasno, zato što naša vlada suštinski ne želi da Srbija uđe u Evropsku uniju, zato što ulazak u Evropsku uniju ne znači samo bolji život za naše građane, već znači ustanovljavanje i uvođenje pravila koja će onemogućiti ili značajno otežati korupciju, koja će onemogućiti da neko zarobi sve medije kao što sada to u Srbiji imamo, koja će onemogućiti da neko ide kod birača po Srbiji i kaže da imaju da glasaju, pa ako treba da glasaju i za Savez vojvođanskih Mađara u Vranju. Dakle, sve to će biti nemoguće kad se uspostave mehanizmi kontrole, kada se uspostave zakoni koji su mnogo stroži, kada se uspostavi brana zloupotrebama od strane bilo koje vlasti. Zato njima ne odgovara da ulaze u Evropsku uniju. Naša vlast glumi Josipa Broza Tita 2020. godine, malo na istok, malo na zapad, a u suštini ni na istok, ni na zapad, pri čemu, kao što znate, protiv Hašima Tačija je podignuta, to jest predložena optužnica Specijalnom sudu za zločine OVK u Hagu i Hašim Tači je odjednom postao ponovo čovjek koji vrlo lako može biti optužen za ratne zločine u narednom kratkom periodu i nije mogao da ide na sastanak u Vašington. Onda je i kosovski premijer otkazao put i onda je Aleksandar Vučić ostao sam i apelovao da ipak puste Hašima Tačija da se njim razgovara i da postignu nekakav plan. Kakav plan? Nema pojma niko. Da li ste videli plan? Niste videli plan. Da li iko zna šta taj čovjek hoće da uradi sa Kosovo i Metohijom? Ne zna. Šta on govori zapadnim sagovornicima? Pa govorim i ja ću to da rešim, ja sam obećao, ja ću to da završim. Međutim, mislim da je već svima jasno da čovjek odugovlači, da bi bilo vrlo gadno za američku administraciju koja čekaju izbori u novembru mesecu, da u Rose Gardenu, dakle u žičnjaku Bele kuće, ima sastanak između Grenela, Hašima Tačija, osumnjičenog, da uskoro optuženog za ratne zločine, i Aleksandra Vučića, čoveka koji ima jednopartijski parlament, zarobljene medije, endemsku korupciju na svakom koraku i čoveka koji pravi Severnu Koreju ili Turkmenistan u srcu Evrope. Tako dva čoveka sa bilo kojim predstavnikom američke administracije da pričaju o bilo čemu, mislim da je to Donaldu Trumpu veoma loša stvar pred nastupajuće izbore i da nije ono čemu se američka administracija nadala. Ja ću sada da uzmem ovaj laptop, da vidim vaša pitanja i komentare koji su međuvremeno stigli. Ja sam naravno raspoložen da odgovorim na svako. Sad ćemo videti. Marko, zašto si pokrio izbore? To nije u redu, li znate li koliko je narod gladan? To sad nešto vidim da se ljudi raspravljaju međusobno. Kad dođemo do prava čoveka, automatski dobijamo i slobodu. To može da se kaže, pri čemu mi moramo reći da građanima Srbije uglavnom koncept slobode je vrlo, kako kažem, fluidan. I neki ljudi misle da je čovjek slobodan ako može popodne da odspava ili ako ga niko noću ne hapsi i ne uznemirava. A imamo i ovih famoznih kvazi-intelektualaca ili malograđana koji misle da ako imaju svoje muškatle na terasi koji mogu da zaliju, da je to otprilike to što ih zanima, da sve to što se u spoljnom svetu dešava i svi ti političari, mene to ne interesuje. A interesuje te da osetiš kada ti dođu računi koji su povećani, interesuje te kada ti kažu da dete ne može da ti radi prijatelju bilo gde u javnom preduzeću ako se ne učlani Srpsku naprednu stranku i ni donese još 10 sigurnih glasova uz to. Dakle, moramo se lišiti tog licemerja. I moramo razumeti da je ovo naša zemlja i naša budućnost i da se sami moramo izboriti za sopstvenu slobodu. Da se niko sa strane neće pojaviti i rešiti naše probleme. Ono što mi tražimo od Evropske unije nije da oni sruše Vučića. To je naš posao. Mi tražimo da prestanu da pomažu čoveka koji je u svemu
protiv svojih građana, koji guši slobode, koji je obmotan slojevima korupcije, i on i njegov režim, da prestanu da podržavaju čoveka koji je od medija napravio naprednjačke kasarne, da prestanu da podržavaju čoveka koji i njegov ceo aparat lažu građane u koronavirusu, sve ovo vreme. Dakle, to mi tražimo. Nemojte više da podržavate evropsku verziju Somoze ili Batiste, nego lepo primenite aršine i kriterijume kao prema svim ostalim evropskim državama. Reci nam gde radiš i od čega živiš, slonite se više, dosta vaše laži, narodu je muka od vas. Pa evo da, pozdrav Borko iz Kruševca, naročito primam rado pozdrave iz Kruševca, pozdravim ja vas. Decu im nećemo oprostiti, mnogo trpe za vreme vladaoca, misli na ovu našu vlast, Borko mora brže i jače reagovati, podrška. Slažem se, svaka reakcija brža, jača, eventualno ekstremnija, ne treba da se traži, kako da vam kažem, od pojedinaca ljudi iz opozicionih stranaka, zato što mi smo tu, mi svaki dan idemo po Srbiji, razgovaramo sa ljudima, desetine hiljada kilometara sam prešao i ja i ljudi iz Stranke slobode i pravde tokom ovih izbora, to ćemo nastaviti da činimo. Narod jeste nezadovoljan, ljudi na mnogo otvorenije prilaze, čini mi se da je strah počeo polako da pada, zato što je, mislim, sad ljudima jasno sve šta se dešava u njihovim sredinama, koliko su užasne ucene, pritisci, koliko su stravične laži, ne samo o koronavirusu, već i o drugim stvarima. Tako da, ljudi, na nama je, na nama svima zajedno, to moramo da razumemo. Ne smemo se deliti, moramo zajednički da se izborimo za svoju slobodu i bolju Srbiju i dobru Srbiju, koja, siguran sam, može da se desi vrlo brzo. Samo da vidimo šta može i sa kraljom da pomognemo. Mi verovatno misli na kralja nekog Karađorđevića, nisam siguran da može, mnogo je nepravde, narod gladuje, nemamo institucije, samo šetaju i boruju se za svoje interese. Da, pa jeste, ljudi se onda leče SMS-ovima, evo ljudi to kažu. Puno pozdrava iz Minhena, pozdravljamo Minhen i celu Bavarsku, želimo vam svima zdravlje i dobro sreće i da se uskoro vidimo u našoj otadžbini zajedno. Mani se visoke politike, zakažite veliki miting, dosta filozofije. Ima dosta ovakvih komentara. Dakle, ja moram da kažem, svi ljudi koji me iole poznaju, znaju da nikada ni ja, ni moje kolege i prijatelji nismo bežali od uličnih protesta, mirnih i od svega ostalog. Znate da je tu bilo i grešaka i svega ostalog. Međutim, ja moram da kažem da to je nešto što sazreva u narodu, a ne u glavama političara. Dakle, mi ćemo biti deo svakog talasa promena, budite sigurni u to. Dakle, to ja, recimo, isto tako podržavam sve ljude koji su u ovom periodu pozivali ljude da izađu na proteste. Imali smo, recimo, gospodina Noga koji je pozivao na proteste, čak su birali poslanike i vladu, pa su onda smenjivali, pa se posvađali međusobno. I u suštini ljudi često nemaju dobru percepciju od toga koliko narod je došao do neke granice, do nekog limita trpljenja. I često ljudi tu se precene situaciju i podcene strah i pritisak koji su ogromni u Srbiji. Ne razumem jezik kojim ovaj priča, verovatno jeo Bunike iz koje države se javlja, Isidor Kovačević, Isidor iz Srbije se javljam. Bunike ne jedem, to ostavljam vama na prednjačkim botovima. Mogu da kažem da i vi niste niko i ništa, kada ne možete da im stanete na put, pišite tužbe, dokazujte na sudu, zakažite bre mitinge, proteste, evo vidite, a vi bre ništa. Da, to kaže Staniša Denić i onda znate kako to ide. Zakaže se miting, protest i onda takav kao Staniša Denić se ne pojavi tamo, nego kaže, baš me briga da ja s njima idem sad protestujem. Iako mi, recimo, ne vodimo protest, nego samo stojimo tamo kao građani. Toga često, toga mnogo ima i to znate da se ne lažemo. Ja vas dobro poznajem, zato zakaži veliki miting, pa evo, ja bih voleo da zakažem, ali nije to na nama. Prosto to, zamislite situaciju koja je opozicija sad poziva na miting ovde usred raspomsavanja korone, na što bi to ličilo, mislim da bi to bila velika greška. Šta kažeš za Mariniku? Kažem sve najbolje, žena radi fenomenalan posao u razotkrivanju nepočinstva vlasti i predstavljanju istine.
ponosni smo što ona potpredsednik stranke Slobode i Pravde. Samo tako Borko, vi pričate, ima nas koji slušamo, bojkot je uspeo. Pa jeste bojkot uspeo, nema puno mesta za radovanje, znate, jer je pokazao koliko je situacija u Srbiji očajna, koliko nas lažu i koliko su izbori bili lažni, smešni. Sada imate ovaj jednopartijski parlament, imate potpuno zarobljene medije i šta sad? I sada tražimo da nastavimo prvo pod jedan sa procesom okupljanja celokupne opozicije. Kada kažemo opozicije, naravno da mislim na pravu opoziciju. Pod dva, tražimo početak pregovora i dobijanje u što kraćem roku uslova za fair, poštene, prave demokratske izbore. Tu će nam trebati jasno je neko posredovanje. Šta to znači? To znači pre svega otvaranje RTS-a za drugačije mišljenje, ne samo za partije. To znači drugačije drugačije napravljena REM od ovo koje je sada regulatorna agencija za elektronske medije. I treća stvar, potpuno onemogućavanje pritiska i ucene na biračima. To ste videli kako se sad radi, ljudi idu u kolonama, tamo glasaju, čak im tamo zaokružuju, pomažu im, onda su, kada su videli da ne mogu da dođu do tih famoznih 50% izašlih, onda su utrpavali lopatama listiće u kutije, međutim ni to im nije pomoglo, ni sada ne može ta izlaznost, čak i po njihovim štelovanim nalazima da pređe 48%, a realno nije bila veća od 42%, što smo mi dokazali u izbornoj noći. Odreći se globalizma i đavola, zašto prvo u svojoj stranci laktaroša ne sklonite, ne znam ko su laktaroši, danas biti opozicije sve sem laktaroša. Dakle, ovim bih završio, samo bih rekao još na kraju, da ne bi sad ja tu pisao neke autorske tekstove, vodio polemiku sa ljudima koji suštinski sada na repu sopstvenog poraza, naivnosti, amaterizma i loše procene vode neku nepostojeću polemiku sa nama o tome da mi nismo proevropska opcija, da mi, ne znam, hoćemo u Rusiju i tako dalje. Samo ću reći na kraju da to nije tačno, da je to potpuna besmislica, da vam to govori zamenik predsjednika stranke koja je ponosno donela evropsku povelju nedavno kao jedini proevropski dokument na srpskoj političkoj sceni, da vi koji sada gledate, da li neko gleda u Kremlj ili u Belu kuću ili u Brisel i bavite se tim stvarima u nadi da narod neće videti koliko ste bili lakoverni, naivni i koliko ste ušli u taj bubanj Vučićevog lotoa gde vas on izlači kao kuglice koje je prešao 3% i na kraju niko nije prešao 3% od vas. Sada da ne biste o tome pričali, o tome kako vas neka napredna verzija Suzane Mančić izvlači iz tog bubnja, vi sad hoćete da pričate o tome da neko nije pravoveran i da neko nije evropski orijentisan. Ja moram da vam kažem da je to toliko besmisleno na više nivoa da je zastrašujuće. Ali dobro, to ostavljam vama. Objasnio sam kakva je naša komunikacija upravo sa Evropskom unijom, objasnio sam vam i čuli ste kakve su njihove reakcije i koliko su osudili ovaj režim i suštinski je počela njegovo razotkrivanje na međunarodnoj sceni. Objasnio sam gde ogromna većina srpske opozicije stoji u smislu jasne opredeljenosti za ulazak u EU.